Pozdrav, dobri moji ljudi, nadam se da ste mi dobro, da uživate. Sećam se svog prvog videa u Ukrajini, da sam jasno rekao da su Rusija i Amerika igrači koji igraju zajedno. Dakle, akcija Amerike donosi reakciju u Rusiji i obrnuto. Akcija u Rusiji donosi reakciju u Americi. Te reakcije su uglavnom potpuno benefitne. Postupci Rusije odgovaraće benefitu Amerike, akcije Amerike odgovaraće benefitu Rusije. Ono što je osnovni problem je taj da ljudi shvate da globalistička agenda, veliki reset i ta potencijalna težnja da oni nas, ljude, biometrijski potpuno kontrolišu, je u svačijoj kuhinji začin. Dakle, i Rusi bi hteli to, i Amerikanci bi hteli to, svi bi hteli to. Ali oni u tom velikom resetu, kako ga nazivaju, oni kao oni, oligarsi, tajkuni koji pokreću ova svetska dešavanja, oni neće živjeti u tom sistemu. Oni će živjeti i dalje u ovom trenutnom ludačkom sistemu, gdje oni igraju monopol, pokušavaju da osvoje što veće tržište, da kontrolišu što veći kapital. Dakle, u njihovom svetu vlada od početka i vladaće uvek antiglobalizam. Soros, mi ga uvek zovemo globalista. Soros je globalista, ali po pitanju nas malih. Dakle, Soros i ovi ruski oligarsi, i turski, i kineski, i svačiji, oni bi sve nas voleli da biometrijski potpuno kontrolišu ili da budu globalisti za nas male. Ali za sebe oni su oduvek bili antiglobalisti i ostaće antiglobalisti. I tako Soros preti trećim svetskim ratom. Znate, taj Soros nije pretio nikakvim ratom dok se vodio rat u Siriji, dok se vodio rat u Libiju, Iraku. Dakle, kada mi imamo sada slobodne medije, neko bi opušteno mogao s tim slobodnim medijima da postavi jedno prosto pitanje, a to je da li sada, pošto je Ukrajina toliki problem u svetu, da li to znači da su muslimani niža rasa? Jer kod njih se pucalo 50 godina, ginuli su, ja ne znam koliko je u Iraku poginulo samo dece. Jer to znači da su muslimani, Arapi i svi koji žive dole zapravo niža rasa i da je problem samo život belog čoveka. Naravno da njima to nije problem. Ovo je igranka Amerike i Rusije. Amerika će dobiti Evropu, Rusija će dobiti Ukrajinu. Rusija će oslabiti sve zemlje koje su uz nju, a Amerika će oslabiti njenu interesnu sferu. I sada, sećate se svi, evo, pazite, setite se svi, 2021. godine, a to Soros verovatno zna, jer je u tim krugovima, šta je bila glavna tema Evropske unije 2021. godine? Formiranje evropske vojske. Dobro ste čuli, formiranje evropske vojske. Znate kako? Evropa je već dugo zarobljena Anglosaksoncima ili Velikom Britanijom, koja vlada bankarskim sektorom, ili je do sad vladala, sad će se tu stvari malo poremetiti. I ona će uvek gledati da postavi nogu, pošto zajedno radi sa Amerikom, Nemačkoj, koja je zapravo nosioc evropske industrije, intelekta i čega ne, organizacije. Dakle, Englezi će uvek pokušavati da srozaju Nemačku, što nama malima u Evropi, a i u svetu, najmanje odgovara, jer mi svi zavisimo od Nemačke. Dakle, ta evropska vojska o kojoj je pričao Macron, naravno Angela Merkel, i koja se raspravljala u Evropskoj uniji, kome nikako ne odgovara? Pa ne odgovara Americi. Ne odgovara Americi, jer Evropa mora da bude pod anglo-američkom čizmom. To je njihova interesna zona. Dakle, kad je počela priča o evropskoj vojsci ili o evropskim bezbednosnim snagama, to znači da Evropa ne vidi NATO kao svoje snage, logično, inače ne bi uopšte pominjala takvu priču, a kao izgovori su naravno, jer ne sme da se kaže javno Anglo-Amerikancima, velikim vođama sveta, koji su počeli da pate od kompleksa vođstva do te mere da više čovjek ne može da ih obuzda. Jednostavno, ljudi su se previše zaigrali, previše su se osetili moćnima, sada njihovi pajtosi
iz drugih krajeva sveta takođe postaju moćniji i onda se ta igranka zahuktava. Evropska vojska ne sme da postoji. Ko će da pomogne, pošto Amerika ne može da reaguje u Evropi, jer kad bi Amerika reagovala u Evropi, morao bi se desiti neki raskol. Kaže, Amerikanci su agresori Evrope. Ko će Americi da pomogne najbolje u toj čitavoj priči? Pa naravno, braća Rusi. Jer vama mediji govore sve vreme da su najveći neprijatelji Amerikanci i Rusi. Rusi pričaju svojim Rusima da su Amerikanci najveći problem, Amerikancima da su Rusi najveći problem. Vi znajte da je istina, ne, oni su najbolji prijatelji. I zato Soroš kada kaže treći svetski rat, on ne misli na treći svetski rat među nama malima, koji nešto pucamo, već treći svetski rat među njima, lovatorima. Jer su sinovi oligarha globalizma porasli. Sad imamo mnogo više tih krokodila koji treba da se nahrane. Na taj treći svetski rat je Soroš mislio. Dakle, rat među njima. A za nas male, za nas sve ostaje ta ista budućnost koja se zove potpuna biometrijska kontrola, znači potpuna kontrola čoveka. I tu se slažu i mali Putin, i senilni Biden, i opasni Erdogan, Xi Jinping i ostali. Oni se svi tu slažu. Videli ste da je i Severnokorejac stavio masku? Nema, ljudi moji. Kao što rekoh, dakle, najveći problem nama nisu majmunske boginje, nego taj treći svetski rat među tim oligarsima koji se vodi. Jer oni nikada veliki reset nisu planirali za sebe. Oni su veliki reset planirali samo za nas. Klimatske promene. Oni se svi oko toga slažu. Vidjet ćete kad se ovo malo sredi, da se oni dalje slažu oko krucijalnih stvari da porobe nas. A oni sad pucaju samo zbog sebe. Znate? Dakle, povod za ovaj rat, po meni, je u svakom slučaju nastavak te agende da se uništi finansijski sistem i da se uspostavi novi taj biometrijski digitalni dolar, euro, rublja i tako dalje. Ali izvor ovog rata, zapravo glavni razlog početka rata je priča u Evropi koja želi da ima svoju nezavisnu vojsku. Što se naravno neće desiti, jer Englezi su tu da buše. Čitajte same vesti, ko je bio jedini protiv evropske vojske još od onih prvih pominjanja dok je Engleska bila u Evropskoj uniji. Ko su bili protivnici? Pa Velika Britanija. Velika Britanija je izašla iz Evropske unije. Velika Britanija je ušla u Evropsku uniju da bi izašla iz nje. Jer njihova svrha je da uništavaju Nemačku, koja je superiornija intelektualno od njih. I možda je ovo poruka svim Nemcima koji slušate, možda pratite ovaj kanal, pošto imaju prevodi. Da li ste vi ljudi normalni? Zašto to dozvoljavate? Da od najjače ekonomije, ubedljivo, vama sada neko spočitava priču što ste vi, razvili svoju ekonomiju fokusirajući se na Kinu. Zamislite ta američka politika, koliko to nema obraza ni malo. Oni zameraju Nemačkoj što glavni kapital zarađuju u Kini. Oni koji su sve fabrike premestili u Kinu i koji su potpuno vezani za Kinu. Mislim, ja prosto ne mogu da verujem da Nemačka ovo sebi dozvoljava. A naravno se plašim jer smo svi mi mali u Evropi, ima nas mnogo malih zemalja koji smo vezani za tu Nemačku, čija industrija nas pokreće. Da tu sada sedi jedan Olaf Scholz koji je mrlja od čoveka i da gleda kako mu država propada, znajući da su Englezi i Amerikanci u istoj priči i da će se Velika Britanija uvek lakše izvući od njih. I oni sudeluju u tom. To je zaista katastrofa. Tako da, Soroše, tvoj treći svetski rat se ne vodi među nama. Jer mi smo već predodređeni da budemo tvoji pioni koje ćeš da pratiš i biometrijski. Mogu bi da nam ugradiš kamere na čelo pa da nas bolje gledaš. Ovaj treći svetski rat se vodi među tvojima. Iako, možda je i dobro što je počeo jer će vas biti više, pa ćete se malo tući, pa će možda neko nekom da izbije neki zub. Čisto da vas malo zaboli. Barem malo kao što nas boli, pogotovo ovih posljednjih 4 godine. Šta nam psihički radite?
mediji, sram vas bilo. Vi ste nule od ljudi, ali bukvalno nule od ljudi. A sada širite paniku i o majmunskim boginjama. Sram vas bilo. Pozdrav dobre ljudi. Ako vam se svideo ovaj video, podržite kanal pritiskom na dugme prati, podelite video sa prijateljima i rodbinom, pritisnite zvonce i u padajućem meniju izaberite sve kako ne bi propustili sljedeću objavu. Hvala na pažnji i vidimo se uskoro.